Dobrodošli u emisiju kojoj, po mojoj slobodnoj proceni, naziv večeras posebno odgovara. U narednih sati i po vremena gledat ćete novo estradanje koje je ovog četvrtka rezervisano samo za one iznad 18 godina. Nemojte da bude da vam nisam rekao. Moje ime je Milivoje Mili Čolić, ja sam estradni filozof i krećemo u još jedno estradanje. I moja večerašnja gošća je jedna od najegzotičnijih pojava na savremenoj show-biznis sceni Srbije. Možda je to zbog toga što dolazi iz inostranstva, a možda i zbog toga što su u njoj dve na neki način. I da sada ne idem mnogo daleko i da ne dužim, ja ću da kažem dobroveče Elektri Elit. Dobroveče tebi, hvala na pozivu, rado sam se odazvala. Imali smo fenomenalnu priču prošli put, sad ćemo da napravimo još bolje. Je li to neka ideja? Pa nema ideja, to mora tako da bude. Ja i ti kad smo u timu, to mora da razbije. Od prošlog puta prošlo je tačno godinu dana. Boga mi, puna godina. Puna godina, tačno, gledao sam. I sada mnogo se tu toga promenilo. Golimo okom je vidljivo. Došla si sama, u studiju nas je četvoro, petoro. I sada, kako si? Ja sam fenomenalno. To što nas je četvoro, petoro, šestoro, ja uvek u gornjem delu dominiram, tako da nema problema. Koliko goda nas je. Ja sam na taj gornji deo i pomislio kada sam rekao da si došla sama, ali sa tobom su još dve. Dve drugarice i jedan drug koji je sa strane. Dobro, i to tako mora, vi tako skupa. Pa volim ja taj paket. To je dobro. To se traži ili se to ceni? Pa paket me pali. Paket te pali? Da. Kakav god hoćeš vid paketa, paketić, najlonski, nije bitno kako je, kovertica neka, to sve pije vodu. To sve pije vodu kod tebe. Dobro, razgovarat ćemo o tebi, razgovarat ćemo o svemu što se dešava oko tebe, ali pre toga ići ćemo na jednu anketu. Poznate ličnosti su odgovarale na naše pitanje. Ja ću ti reći koje je pitanje bilo postavljeno, ali smo imali mali problem. Verovala ti ili ne, ljudi iz javnog sveta Srbije nisu hteli da te preterano komentarišu. Ja sad ne znam da li iz straha ili iz nekog ličnog razloga, tek našli smo, pa ja bih se usudio da kažem, 3 do 4 hrabre osobe koje su uopšte htele da kažu nešto o tebi. Pravo mišljenje. Da, a pitanje je bilo da li ispod ili iznad intervjua Elektre Elit treba da stoji oznaka 18+. Ok. Hajde da vidimo šta su rekli. Da li ispod svakog intervjua Elektre Elit treba da stoji zabranjeno ispod 18 godina? Joj, pa zašto mene baš to? Ja sam neko ko toliko i ne prati sve te stvari, ali u stvari odgovorit ću ti. Sve što je, što nije po nekim normama i kodeksu nekog ponašanja, treba da ima prosto neku vrstu kako treba da bude. Smatram za novinarstvo, treba da se na neki način napravi kategorija i da se iskristališe šta je za gde. Nisam, u svoj dužno poštovanje, nisam gledala ni jedan intervju Elektre Elit. Stvarno. Hvala ti puno. Ali, mislim, što ne znači da imam nešto protiv nje, ali čak sam čula da je predivna žena, da je divna za saradnju, tako da, ali stvarno nisam pogledala, ne znam o čemu govori, ali danas je, pa nekad su se i novine sa golim sadržajem nalazile tamo gore na trafici, danas ukucaš nešto i to izađe i to je dostupno. Tako da, erotika je okej, samo sam, ne znam o čemu ona priča, ali pogledat ću pa ću vam se javiti. Što se tiče Elektre Elit, pa mislim da bi trebalo da stoji. Elektre Elit, naravno, razumeće, ona je bila moj gost. I mislim da bi trebalo, pošto ona zaista otvoreno priča. Ne znam ko je Elektra Elit. Kako ti se dopada anketa?
Čekaj, izvini, prvo ovo, ne znam ko je Elektra Elit. Znaš li ti ko su sve dame koje su... Upravo to sam htela da ti kažem. Prva je bila ona što je udata za pevača, jel? Jeste. Što nikad nije napravila muzičku karijeru. Druga je bila... Dušica Jakovljević. Dušica Jakovljević, Dušica je čula za mene sigurno, ali okej. Ali možeš da poveruješ da nije odgledala baš nijedan tvoj intervju? Naravno da ne verujem. Ne veruješ? Ljubavi, ja sam jedna od najviralnijih na Balkanu, počevši od svega. Jednostavno možda nije željela da daje reklamu. Ja sam imala čak... trebalo je da dođe do neke saradnje sa Dušicom za novogodišnji šou koji si ti radio sa mnom, tako da je vrlo dobro čula ko sam ja. Ja znam ko je devojka i želim joj sve najlepše. Onda smo prešli na Kiju Kockar. Šta je Kija odgovorila? Da si joj bila gost i da ćeš ti razumeti što ona smatra da treba da postoji znak 18+ iznad tvojih intervjua. Pa ne znam, s obzirom šta smo sve pričali u prošloj emisiji kod nje, ja definitivno ne treba da budem plus 18. Više javnih ličnosti i narodnih pevačica zaslužuju tih plus 18 nego ja, jer ja se mojim poslom bavim javno, ne krijem šta sam, za razliku od nekih drugih koje iste te stvari upražnjavaju ili bez para, ili... Ili. Je li strašno ako upražnjavaju te stvari bez para? Šta to onda govori o njima? Pa, promjena partnera bez para, to je velika nesigurnost. Velika nesigurnost? Velika nesigurnost. Njihova velika nesigurnost. Jer to ono, ideš bukvalno jedan, drugi, treći i na kraju kraja šta si dobila, ništa nisi završila. Traže ljubav ili traže neku sigurnost na tom kraju? Pa, dosta u svetu novinarstva što se tiče voditeljki, pevačica i svega, sve bi one tele da nađu baju koji će sve to da plaća. Međutim, to su sad retke retkosti, što bi rekla, tako da moraju one još na sebi puno da rade da bi mogla da komentarišu Elektru Elit. Još jedno pitanje. Kod tebe i u tvom javnom istupanju iskrenost i istina se poklapaju. To nije uvek slučaj. To je jako retko. To je jako retko da i istina i iskrenost budu na istoj strani. S tim u vezi ja se emitujem od 10:30, sasvim jedno pristojno vreme za svakakve razgovore i malo opuštenije. I sada, kako ti definišeš sebe? Da li si ti pevačica koja se prostituiše ili prostitutka koja peva? Ja sam prostitutka koja peva. Prostitutka koja peva. Tako je. Znači, stojim iza toga. U to ime, tu nam je Zole, i da čujemo jedan veliki hit iz početka 90-ih godina koji je tada... Ja inače znam stare pesme, ne znam šta će sad da peva. Slušat ćemo Mileta Kitića i jednu pesmu koja mislim da odgovara temi kojoj se bavimo. Krajica trotoara, jel da? Pa ćemo da popričamo malo o tome. Može? Znala sam, može. Može. Uživite. Ostala je kraljica trotoara, postala je kraljica trotoara. Ovo je pun pogodak, a? Pa ja bih rekao da jeste. Definitivno pun pogodak, dečko simpatičan, malo kao da nije jeo doručko, jutro trebao bi malo da nagazi to kraljica. Pa dobro, zato što ja volim kad se nagazi, znaš. Ovo je jedna emotivna pesma i Zola je hteo da je donese još emotivnije nego što... A još emotivnije. Još emotivnije. Zole, ja volim kad je to malo grublje. Izabrali smo posle neke grublje. A onda je posle grublja. Tekst ove pesme kasnije kaže kroz pesmu da dva dana nije jela, da cigaretu nije htela, uzela je samo dim i tome slično. Opisuje li ova pesma negde muku posla kojim se ti baviš? Zapravo, ja znam da ćeš ti meni da kažeš da ti ne spadaš u te koje su na ulici, da ti nikada nisi tako radila, ali... Dana da nisam jela i to se dešava. Dobro, ako hoćeš da se uvučeš u nešto, ali tako, pa ne jedeš dva dana, a ne zato što nemaš. Tako je. Znači, ali da li ova pesma negde fenomenološki opisuje muku devojaka koje se bave
prostituciju. A to je pesma 90-ih i definitivno dobro opisuje devojke 90-ih koje su radile. Recimo da to može da bude himna devojaka ispod Plavog mosta. Eto, sad bukvalno ti tako kažem. Onda postoji puno devojaka koje su bile u dobrim vezama pa su završile kod Plavog mosta, jer taj neki se već nasitio neke i traži drugu žrtvu i vraća se na mesto zločina. Da. Nego mene interesuje ova četvrta koja je još rekla, nešto komentar dala. Četvrta na kraju je Katarina Živković. Jao. Ona je rekla da ne zna ko si ti. Katarina vrlo dobro zna ko sam ja, ali pitanje je da li ljudi znaju ko je Katarina Živković. A ti znači stvarno si još u anketi i morala si svakoj da odgovoriš. Pa ne, pa ja moram da odgovorim zato jer ne ostajem nikom dužna. Ja devojku volim kako peva i sve, ali ne volim ta... jednostavno ne volim kad neko nešto zna, pravi se lud. Razumiš? To je to. To je odlična podloga za sledeće pitanje koje je, što ti misliš, zašto ti ljudima generalno bodeš oči? Da li zato što se baviš time čime se baviš ili zato što si transrodna osoba, bivši muškarac? Šta je tu njima gore i zašto mi tebe toliko ne možemo da progutamo? Pa mene muškarci gutaju itekako. Dobro. Itekako. A što se tiče njih, znaš kako, moja prednost je ta što ja odlučivam kad ću da dođem na termine, kad ću da se probudim, kad ću da putujem avionom. One to sebi ne mogu da, kako da ti kažem... Priušte i dozvole. Tako, ne mogu to da priušte jer ona mora da ide na taj koncert. Ja sam sad imala plaćeni koncert u Berlinu, 16. decembar. I meni ne odgovara jednostavno zato jer treba idem sa jutarnjim avionom. Ja sam već odgodila koncert jer ja ne putujem nikad sa jutarnjim avionom. Znači ja sama odlučujem šta ću da radim jer sam dovoljno potkovana da ne treba da idem na taj koncert. Da li će se publika naljuti ili ne, opet meni je interesira. Meni je bitno da sam ja onako mirna i da nemam nervozu pred neki put i to. I onda volim dva dana da dođem pred to pa da se psihički spremim i to. Ja sam potkovana sa mojim poslom koji ja radim, a one će morati još narednih 10, 15, 20 godina da crnče da bi imale ono što trenutno imam ja. Što trenutno imaš ti? Što trenutno imam ja. Da, da, da. To znači ja ću... Ti planiraš i želiš i veruješ da ćeš imati još više. Pa one za 15 kad napune to što imam ja trenutno, ja ću opet biti 15 stepenika iza njih. 15 stepenika. Ali želim im stvarno svu sreću, želim im... svima da se ostvare porodično i kao majke i kao ljudi, jer mislim da je najteže biti čovek, a upravo smo sad ovde videli da neki od njih sve jesu, ali ljudi nisu. Ali sve jesu, ali ljudi nisu. Ali ljudi. Dobro. Idemo na rubriku 3x3. Ti si već bila u toj rubrici. Što je to? U prvoj emisiji. To je kada jedna javna ličnost na tri pitanja daje tri interesantna odgovora. Ti si dala tada jako... Ja jesam za Cecu. Da, ti si dala jako interesantan odgovor. To su svi preneli i baš smo se nasmejali. Ali to tačno? Stvarno jeste tačno. Jer stvarno jeste tačno? Da, da, da. Znači, ljubav vodiš isključivo uz Cecine pesme? Pa ono, volim Cecu tako, to stereo boli tako te malo i pesme. Aha, ali ima ona još neku na tom spisku? Probudi me kad bude gotovo. Probudi me kad bude gotovo. Da, to mislim. Pa zar radiš to dok spavaš? Mislim, ti spavaš, a neko... Pa znaš, ako sam baš preumorna, taj neko mora da radi, ja malo moram da odmorim. A ti moraš malo da odmoriš. Pa onda mnogo loše radi ako ti spavaš. Pa, ljubavi, bitno je da je plaćeno tako kako radi, nije bitno. Ajmo na 3x3 gde je gost Era Ojdanić. Znaš ko je Era Ojdanić? Pa bila sam upravo gost. Sa njim imamo trenutno najgledaniji viral na Balkanu. Ajde, da vidimo šta kaže Era. Koja su vam tri omiljena posla na selu? Omiljena posla na selu? Ujutru, kad ustanem na imanju, ne popijem ni kafu, izađem i pogledam i kažem dobro jutro, ovčice moje, pa onda se prošetam. A, dobro jutro, kozice moje. I, naravno, prošetam se do kućnog ljubimca, tamo gde kažem, gde si, jesi sačuvao ovčice, kozice, kokoškice, patkice i tako dalje, pulin. Tri stvari na koje trošite novac zarađen na nastupima? Tri stvari? Da. Nastupima?
Znači, trošim, što ja znam, najviše trošim na benzin. Ne smirujem se ni dan i noć, non stop u nekom tranzitu. Znači, dizel ili eventualno benzin, ali onaj 98. Ena. To jedno drugo trošim na svoj... Imidž? Na svoj lep veš i na veš moje simpatije ili, da kažem, moje devojke i tako dalje. Znači, ne pitam koliko košta. Ili, eventualno, svoje devojke kupujem kvalitetnu šminku. Dobro. I jedno zanimljivo pitanje. Tri starije koleginice sa kojima biste proveli noć? Jau, pa gde me nađe? Što ne reče mlađe, nego starije. E, ako je starije, onda ovako, što bi rekao pokojni Boro Drljač, ali stare kajle su, stare kajle. Lepa Lukić. Da. Da se zna. Posle toliko godina, posle toliko decenija, Lepa Lukić. Druga. Druga. Zlata Petrović, moj zvrk, obožavam je. Zlata Petrović. I treća. Miki Milane. Na, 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 na. Ko peše peva to? Vera Matović. Vera Matović. Pa Verka moja, sa provedem noć sa njom. Kako ti se čini, Era? Pa ja sam imala... saradnju, sad očekujem. Kod Kije smo upravo bile ovde u studiju. Baš je onako fin čovek ispao, čestitao mi svaka ti čast. Baš je ispao. Jel te muvao, Era? Ne. Nije? Ne. Kada bi došao, jel bi dobio popust? Da li bi mu uopšte ga uzela u razmatranje? Ne. Ne bi ga uzela u razmatranje? Ne, ne, ne. To si mi rekla i prošli put kada smo razgovarali, da si ti na tom nivou da ne moraš da spavaš sa svima. Pa upravo tako, ja stvarno mogu da biram, sad sa ove tačke gledišta mogu da biram, kad sam počinjala nisam birala ni ja, nego je bilo ono trka frka, ali sad stvarno mogu da kažem kad želim, s kim želim, koliko želim i koliko sve to košta. A zašto Eri ne bi dala? Pa ne znam, Era je stariji od mog tate, jednostavno... Ne ložim se na to. I tu nema para? Ne. Koje bi on mogao da kešira? Ili postoji neka cifra? Pa imam ja starije klijenata nego što je Era, ali to nema veze sa mojim servisom, nego to su razgovori, psihologice i tako. To je ono, sad, dva, tri vremena i ja završila. Stvarno? Povoljno da me gleda, da, da, da. Samo voli da te gleda. Jeste, jeste. I to plaća. I on to debelo plaća. Dobro, dobro. Razgovor, je li tako, sa tobom? Jeste, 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 jeste. Prošli put si mi rekla da je seks sa tobom, kako smo, ono, smeo sam se, bilo mi je mnogo smešno. Hiljadarka? Ne, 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 da, bila je hiljadarka, ali se sećam da si rekla 15 minuta odradim, 45 minuta uzmem... Tako je, pa sad je plaćen, tako je. Sam ja kriva? Nisi ti kriva što oni to završe za 15 minuta, što ti zapravo njega toliko iscediš, izmoriš i sve to. Pa tako si mi rekla, zapamtim se. Pa dobro, ja volim brzinski rad. Da. E, je se promenilo nešto u tom cenovniku? Još sam brža posta. Još si brža, a cena ostala ista? Pa, boga mi, cene variraju. Ne mogu ja uvek da kažem da je hiljadarka fiksna, znači neko dođe i sa više. Sve zavisi vremenski, sve zavisi ko je čovek i sve zavisi po dogovoru. Popusta nema? Pa, nekad se da. Nekad se da popust. Da, možda. Koliko košta razgovor sa tobom i gledanje u tvoje obline? Stvarno mi zanima. Ljubavi, to ti je identična cena kao seks. Aha. Znači, po satu. Evo, na primjer, taj najstariji čovek što mi dolazi, on 84 godine ima i on je stvarno 3 do 4 sata fiksan kod mene. 3 do 4 sata bla, bla... Popijemo pićence. Ja ne pijem alkohol, ali tako, kafu i to je to. I to je to? Da. I on gleda i uživa. I onda mi on priča o njegovoj ženi, pa mu je žena umrla. I onda ga ja tešim i tako to. I to je to? Da, ali je jako fin čovek. Kod mene je sve dozvoljeno. Ja prosto mislim da imam negde tu širinu da mogu da shvatim i to. Ali mi je interesantno kada mi neko ko se bavi tim poslom to otvoreno priča. Da, da, otvoreno ti priča. Ima puno ljudi, stvarno puno. Ima maka dosta koji imaju devojku, pa ja sam teo s tobom da probam. Iako imam devojku, iako sam oženjen, ti si mi fantazija, video sam te... Na ovoj televiziji video sam te, na onoj televiziji video sam te na medijima, kontaš me. To muškarcima daje čar
i to je njima kao neki peharčić da su jebali elektroelit. To je znači još više uzima maha nego prošle put kada smo razgovarali. To je luda kuća. Jesi rekla da im je apsolutno egzotično što si ti u javnom životu i što si... Jeste, pa upravo zato i pevačice dobivaju isto puno više ponuda i svega toga, jer javne su ličnosti, a puno muškaraca se loži na javne ličnosti. Misliš li da si koleginicama digla cenu? Pa, sad ne znam koje ćemo da nabrajamo, na primjer, ali ova prva što je bila, ona ne može sebi da digne cenu, četvrta sebi ne može da digne cenu. Ja od njih, od ove sad četiri, poštujem samo, eto, Kiju Kockar. Ovo drugo je... Ali dobro, nijedna od njih se ne bavi najstarijim zanatom. Pa možda ne bi bile ni sposobne da se bave satima, možda niko ne bi ni hteo da ih plati. Dobro. Postoji mogućnost. Izlaziš li? Izlazim. Izlaziš. Upravo sam imala koncert preksinoć. A to nije izlazak, ja te pitam. To je baš veliki izlazak, baš veliki. U Cirihu ili ovde? Generalno, da li izlaziš ne da nastupaš, nego da odeš da se provedeš za svoju dušu? Pa, u Cirihu se dosta provodim za svoju dušu dok radim, jer to je sve ulica sa restoranima i to. Ovde ne volim, izađem ponekad sa društvom, ali više volim da sam... kućna varijantica i eto neko da mi dođe od mojih užih prijatelja i to je to. I da se ono, šalite, zezate večera i tako. Bukvalno tako, bukvalno tako. Dobro, ja te vodim na jedno mesto sada. Idemo zajedno, znaš ko je Aleksandra Prijović? Aleksandra Prijović, da. Da. Nakon uspešnih koncerata u Beogradu pa u Bosni, ona se zapravo vratila u Srbiju. Imala je tri uspešna koncerta u Nišu. I mi smo bili tamo pa da pogledamo kako su prošli ti njeni koncerti. Aleksandra Prijović svoju koncertnu turneju nastavila je u Nišu. Tokom tri dana publika je sa pevačicom u prepunom čajeru pevala sve njene hitove, a neki su se izdvojili kao posebni favoriti kod publike. Sad nemam neku posebnu, ali evo izdvojila bih se novog albuma Psiho. Pa tako udarna je, prosto onako mami, muzika je dobra, reči su onako zanimljive, a današnje dešavanja prosto aludiraju na takve neke stvari Psiho. Ako je njena Psiho, ne znam zašto mnogo me pritam, to jako volim, dam, naravno. A ovako od njenih obrada ti mene ne voliš, to mora bude svuda i sačuvaj tajnu. Marš možda, cool je. Svetlo, zato što je meni i sestri omiljena pesma, pa neka bude. Pa ne znam, mislim sve pesme volim. Sve su mi kao deca. Sve su nam omiljene. Pa mnogo je interesantno. Iako ne znamo da li će ove večeri u Čajeru na repertoaru biti pesma Niška banja topla voda, Nišlije su se spremile i sa nestrpljenjem iščekuju da se na bini pojavi zvezda ove večeri Aleksandra Prijović. I evo samo jedan kratak komentar što smo čuli ispred ulaza. Nekad se ovde govorilo pušćaj Šemsu da izginemo, a večeras publika u Nišu kaže puštaj Priju da izginemo, tako da očekujemo lud i nezaboravan provod. Bilo je i gostiju iznenađenje i raznovrsnih stajlinga. Nakon koncerta, vidno raspoložena Prijovićka prenela je svoje utiske. Hvala!
jako mi je lepo i uživam u svemu ovome i samo kada dajem intervjue želim, a retko kada mogu da prenesem svoje osjećanje i da vam objasnim kako je to kada izađete pred sve te ljude koji vas vole i koji vas podržavaju i pevaju svaku pesmu. Zaista je to neverovatno i kada pomislim kako sam krenula i kako je sve to počelo, a gde sam danas, uvek me obuzmu te neke emocije koje su nekako normalne. Mislim, normalno je da se i rasplačem i da se vratim u nekakvu prošlost i da shvatim šta se sve desilo da bih ja došla. Trenutno najpopularnija pevačica mlađe generacije odgovorila je i na pitanje Informera. Aleksandra, kolege pitaju za jagnjetinu i za roštilj, ja ću te pitam da li si stigla da probaš niško pivo s obzirom da znamo da si ljudi. Nisam, ali evo, ako neko može da mi donese posle intervjua da probam. A da li je na kraju stigla da proba pivo, nismo saznali, ali sudeći po atmosferi sva tri dana, koncerti Aleksandre Prijović u Nišu su bili pravi meraklijski, sa puno dobre pesme i pevača i mnogo dobrog provoda. Videli smo Priju i videli smo njene koncerte. Šta misliš o tom ludilu koje se dešava oko nje? Ja mislim da ovo... Ja sam i pre govorila da ja... Da mi je jako naporna kao devojka. Ja prvo veliki respekt za sve ovo što je uspela, jer to je stvarno... Možda se dešava u nekih zadnjih 30-40 godina da se rodi opet takva zvezda toga tipa. Meni privatno je jako teška i naporna. Znači, ja imam samo dve pevačice koje su mi... Tri. Koje bukvalno prebacivam kanale koje ne mogu da gledam. Koje su to pevačice zbog kojih prebaciš imaju kanale? Imaju turbo hitove, ali jednostavno ne mogu... Dobro, koje su tri zbog kojih prebaciš kanale? Pa evo, na primjer, Prijovićka, Milica Pavlović i... Uvek grešim prezime, Teodora... Džehverović. Znači, to je, znači, ono, gasim u sekundi. Sve ostale pevačice možeš da podneseš. Pa sad kad bi razmišljali još malo duše, možda bi nabrojao. Dobro, a šta ti je to tebi naporno kod Prije, kad je onako baš... Ja kod Prije ne volim tu njenu metiljavost, jer ona kad priča, to je kao da nije jela 15 dana. Ja ne volim, ja volim kad je žena onako malo drčna, kad je, ne znam, ja, na primjer, volim tip žene da je... Kad priča Ceca, na primer, glasna i jasna, iako njih dve se malo podudaraju, to jest ova mala pokušava da podudara izgledom i to, međutim, ona nikad ne može... Imaju sličnu estetiku. Pa sad bez šminke nemaju sličnu estetiku, ali kad to odradi se dobro, imaju tu malo sličnosti, da. A kako komentarišeš to što ljudi na društvenim mrežama i uopšte prošle godine i u tvom šovu, u programu si napravila i neku imitaciju? Da, da, da. Tebe komentarišu da jako voliš da ličiš na Cecu i da ličiš na Cecu. Ja mnogo, ja stvarno tu ženu obožavam. Ja volim njenu muziku. Ja sam svaštara u muzici. Kako volim Cecu, tako volim i Karleužu. Samo neki drugi deo Karleuše, taj šov i to. A što se tiče... Izgleda, ja volim da devojka, to je žena kao Ceca, ultra tanke noge, malo veće grudi i tako, to je za mene... To je tvoj estetski ideal. Tako, to je moj neki ideal i volim taj način oblačanja, kompletići, sisići, napolje i to je to. To je to i to je kod tebe isto tako, ali tako samo još malo predimenzionirano. Samo što još malo, da, u XXL veličini nešto i to je to. Dobro. I ne smeta ti što kažu da svesno i namerno želiš da ličiš na Cecu? Ne, ja ne svesno i namerno. Ja bez šminke imam dosta ljudi koji me znaju da imam tih crta lica. Ali kad je već tako, neka je, pa i treba da se ponosim. Ona je za mene jedna od najlepših žena na estradi. Ona, Goca Božinovska. To su za mene... A ti znači voliš taj neki tip i to je tebi ideal lepote. Crnke... Putene onako, ali tako, pa crte lica.
izraženo. Mislim, sad razmišljam o Gociji Božinovskoj. Jeste, jeste. To je jedna od lepših žena. Je lepa Zlata. I bila je Zlata Petrović takođe. Meni je Zlata Petrović, recimo, lepa. Kako da ne? Mm-hmm. Ja mogu da ti kažem, ja sam bila u jednom velikom klinču, ratu sa tom četvrtom, što sam sad htela da je nabrojim. Vi isto dobro znate da je Vendi nekada spadala u lepše žene Balkana. Vendi je i sada lepa. Drži se. Pre je bila jedna od lepših žena. Na Balkanu. Boga mi da. Boga mi da. Naručila si malo pre nešto žešće. I sad ćemo da vidimo da li je Zole poslušao tvoj savjet. Ja mislim da jeste. Šta sada slušamo? Pravdati očekivanje, ali ti ne ličiš ti na jednu. E pa da. A puno sam žena htela. Da. Mnogi sam. Ok. Ispraćam jesen, skoro će zima. Sve manje nade za nas dvoje ima. Možda ću naći neke slične oči, ali bez tvojih je neću moći. Možda ću naći neke slične oči, ali bez tvojih. Ja neću moći, ti ne ličiš ni na jednu, al puno sam žena sreo, nogima sam kose pleo, a tebe sam zavoleo. Ti ne ličiš ni na jednu, al puno sam žena sreo, nogima sam kose pleo, a tebe sam zavoleo, a tebe sam zavoleo. Ti stvarno ne ličiš ni na jednu, je li tako? Ali može ne, to da ja se kaže? Upravo pokušam, on gleda u mene kao da je meni posvetio pesmu. Tako da, hvala ti, super si ovo odradio. Znam da ne ličim, znam da ne ličim ni na jednu i znam da bih hteo, ali nećemo sad o tome. Ko bi hteo? Ja sad pričam, a vi shvatajte kako hoće. Aha, dobro. U jednoj svojom romanu, Vesna Radusinović, mislim da je Ostrvo muškaraca obala žena. Znam da je Vesna Radusinović. Da, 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 ali mislim da u tom romanu ona kaže da su najbolje žene zapravo bivši muškarci. Ima li u tome istine neke? U jednu ruku da, u drugu ruku ne. Ajde, u kom to filozofskom momentu su najbolje žene zapravo bivši muškarci? Pa recimo što se tiče, u kom momentu? Momentu lojalnosti, momentu ljubavi, jer to su, sad ne znam kako da ti formuliram, ta žena nekad je bila trans, taj trans je nekad bio travestit i taj travestit je nekad bio gej. I to ti je sad tu španska serija, ti kad se ostvariš kao trans, onda trans pljuje na geja, gej nije dobar. A ona zaboravlja da je nekad isto bila gej. Razumeš što ću da ti kažem? Razumem. E sad puno njih ostaje na toj niskoj lestvici i to su ljudi koji su jako loši, koji su jako zlobni, koji ne žele dobro drugim ljudima. I postoje ovi koji su sad ostvarene ličnosti, koje stvarno... Znaš kako, ja kako godine idu, ja sad imam 46 godina i prestala sam... Prestala si da kriješ godine. Ti prošli put nisi htjela da mi kažeš godine. 77, pa to svakde već piše. Nije, prošli put nisi htjela da mi kažeš. Možda sam htjela reći 35. Znači 46 godina. 46, da. Dobro. Izgledam kao 35, ali okej. Dobro, sve okej. Je li tako? Izgledaš kao da imaš 40, ako mene pitaš. To je nešto, brate. Molim, ako ja smem da kažem moje mišljenje. I to je nešto. Odlično. Da, da, dobro. Mislim da je samo mi je bitno da ja sam porodična, imam dvoje dece i mislim da treba samo dobrote u ljudima da postoji, da zloba ne treba da postoji. E, upravo to je sad odgovor na ovo tvoje pitanje. Mislim, samo da dobrota spašava čitavu priču i tako ta žena koja je bila, to jest muškarac, može mnogo više da prinese ili pridonese nekom čoveku koji je sposoban da uđe u tu priču. Mi smo na Balkanu, to je malo teško. Ja jesam u vezi već dve godine sa jednim te istim čovekom, ali, na primjer, u Italiji, baš sam to pričala pre neki dan u intervju, u Italiji ti je ne hajp, nego svaki treći Italijanac
oženjen je za trans. Mm-hmm. To vole Italijani. Italijanci, oni su jako, jako perverzni i jako vole trans. To im je mm-hmm. fetiš. A kod nas ovde iza zatvorenih vrata. Samo to? Pa samo u većini tu. Slučajeva iza zatvorenih vrata. Ja imam sreću da sam našla čoveka koji je uz mene šta god da mi zatreba. Je li to naš čovek ili stranac? Naš je čovek, čovek iz Sarajeva. Čovek iz Sarajeva. Da, to je moj čovek, to je onaj kome je posvećena pesma sa inicijalom A. Uh-huh. Ime nikad neće da bude... Je li nije oženjen? Jeste oženjen. A oženjen je, ti si znači ljubavnica? Pa ne mogu da kažem da sam ljubavnica, ja sam znači jednostavno ljubav. Nisam ljubav. Ljubavnica. Da. I nemaš potrebu da ga razvedeš? Ne, ne bi ni želela. Čovek ima decu i sve daleko bilo, znači ja bežim od toga, ali da se volimo, volimo se i to je najbitnije. I ne, smeta mu što ti pored toga što si sa njim, imaš još dva posla. Znaš kako, on ima 300 poslova, on ima 300.000 puta više para nego ja, ali ja sam se zaljubila u njega zbog dobrote. I... A on u tebe? Isto upravo zbog toga. Zbog dobrote? Upravo zbog dobro, to što sam to je druga priča, ali... Jel njegova želja bila da se silikoni povećaju ili... Ne, silikoni su se povećali na osnovu moga klijenta Tomija, inače zove se Tomija, on je platio ovo povećanje. To znamo, da. Tako. Ali čekaj sada, kakav to muškarac koji tebe voli zbog tvoje dobrote može da istrpi da se ti menjaš zbog nekog drugog muškarca? Mene sad to zanima, malo pre si rekla španska serija, ovo sad već malo ulazimo i u špansku i u indijsku. Ako si ti sa jednim čovekom koji tebe voli, što ja stvarno cenim i poštim, i ti njega voliš, kako taj neko ko tebe voli, takvu kakva si, sjajno, može da istrpi da ti sebe menjaš zbog nekog tamo klijenta? Pa dobro, ja sebe menjam prvo radi sebe same. Mm-hmm. A, klijent je tu samo da finansira, znači i da pogura čitavu priču. Mm-hmm. Znači, moja je želja bila još veće grudi, samo znači još više para mi da i to je to. A plus to ide njemu interes, jer sam češće kod njega, na primjer pre jedan put mesečno, sad sam nedeljno. Mm-hmm. I on će uživati u tome. On uživa u tome već. Idemo na rubriku Estradagram, koja se bavi Instagram profilima, u ovom slučaju po jedne, ja bih rekao, najpoznatije srpske starlete. Zar postoje srpske starlete? Pa evo, postoje. Ajde. Stanija Dobrojević je samu sebe još pre više od jedne decenije nazvala starletom. Sa tom titulom i dan danas egzistira na javnoj sceni Srbije. Vlasnica diplome Državnog ekonomskog fakulteta je kraljica skandala, realitija, ali i društvene mreže Instagram. Na ovoj mreži je, s obzirom na to koju titulu ima, prati neverovatnih 1,8 miliona ljudi, dok ona prati svega 110. Do sada je objavila preko 2.500 fotografija i video snimaka, od kojih je većina završila na portalima ili u dnevnim novinama, kao vest dana ili nedelje. Na Stanijinom profilu sve pršti od luksuza i to onog koji bi se mogao definisati kao bogata sirotinja. Starleta se razmeće fotografijama sa egzotičnih destinacija, skupim brendovima i dok je fokus i suština u njenom obnaženom golom telu, na ovom profilu je svega premalo sem dobrog neukusa kog ima na izvoz. Dobrojevićeva i reklamira proizvode, ali sve aktivnosti padaju u senku činjenice da se ona skoro na svakoj fotografiji samo guzi, trči, čereči i izazovno pozira u minimalnim kupaćim kostimima i seksi donjem vešu, a to postaje maksimalno dosadno. Instagram profil Stanije Dobrojević ima ujednačenu estetiku koja apsolutno oslikava vreme u kom živimo. Na ovom profilu je sve samo pojavno, iako možda ruku na srce u stvarnosti nije tako. Ali mi to ne znamo, jer samo gledamo u golo. A golo je obično i prazno. Kako ti se dopada ova naša analiza? Analiza, pa eto, postoje neke... Ja sam sa Staninim bivšim jako velika drugarica, sa Markom. Mm-hmm. Ja sam trebao ovdje da komentarišem Staniju, je li tako? Između ostalog, ako želiš, a mada ja imam za tebe druga pitanja koja se kače za ovo. Ali me zanima šta misliš o Staniji. Pitala si me, zar postoje pa, u Srbiji starlete? Devojka je napravila definitivno nešto iste takozvane starlete. Starleta ne postoji, ta reč ne postoji, to samo
izmišljena reč. Ja uvek kažem epiteti za nešto da bi se... Za šta? Pa, znači, za neku vrstu, evo, na primjer, tog reklamiranja donjeg veša. Pretpostavljam da ona dobije od sponzora, znači, parice neke sitne, to nisu nikakve velike pare. Mm-hmm. Ja, meni je jako žao kad žena u 40. godinama žudi da ispred kuće ima parkiranog Lamborghinija ili Bugattija, umjesto da ima jedna lepa parkirana dečija kolica. Znači, ja joj želim stvarno od srca da se, da više ide u tom pravcu, da se mane toga, jer ona je već u 40. godinama. Jeste. I treba nešto uskoro da uradi. Uskoro će biti, jer... nije u 40. uskoro će biti. Koliko ima ona? Pa 38, ja mislim. Jo, Bože. Pa dobro, da budemo politički dobro, korektni i estradno. Petri Bankice je ona napucala. I tu je sa vreme... Će, sa... Pa znaš kako, vreme ne, niko nju ne tera. Mislim da je zaslužila, mislim da će bude top majka. Mislim da je dobra devojka, dodirne tačaka ja sa njom nemam nikakvi. Ja imam više dodirnih tačaka sa njenim Markom nego sa njom, tako da... To nam je jasno bilo u penalu. U penalu i u proteklom periodu. Ali dobro, sad si rekla samo ste drugari. Jeste, mi smo stvarno drugari na duge staze. Na duge staze? Da. Je li ima tu nekih beneficija? Ili... Pa, beneficije uvijek postoje. Onda, Marko je dečko koji je sportista, tako da izdržilje... Izdržljiv je? Da. Dobro. On plaća ili... Ti upravo pričaš o beneficijama. Pa, prijatelji iz beneficija. Drugari ljubavi, drugari. Drugari samo. Da. Dobro, da ne bude da gledaoci budu sigurni u to što si rekla. Pa, ja šta god da kažem, oni kažu njega, svaki komentar ispod moje slike je Marko Marko, ispod njegove Elektra. Ali stvarno, jako poštujem i volim toga dečka. Bio mi je tu kad mi je trebao. Ja sam bila za njega tu kad sam ja njemu trebala i stvarno smo se našli jedan kroz jedan. A šta je to, recimo, tebi trebalo od njega? Pa, znači, evo sad, na primjer, on je u Nemačku došao kroz jedan dan kad mi je trebalo, znači, za snimanje spota automatski. Aha, to, a ja sam mislio da su tu bili neki drugi... Pa, pazi, imali smo mi naše naša privatne večere, privatne ručkove gdje smo stvarno uživali. Meni je jako drago da sam upoznala takvog jednog dečka kojega mediji predstavljaju totalno u pogrešnom svetlu, jer to je dečko vredan, kunem ti se, vredan je stvarno svega. Mnogo je dobar... Što ga pogrešno predstavljamo? Kako tebe ne predstavljamo pogrešno? Ne, njega predstavljaju više kao da ga žene sponzorišu ili tako. Pa tako nam se predstavi. Ali mi sada da radimo? Ali u stvari nije takav. Pa dobro, nije takav, ali tako nam se predstavi. Prema meni nije takav. Pa dobro. Da. Mislim da svakoga predstavljamo onako kako se on sam ponaša. Pa mogu. Pa izvini, što tebe ne predstavljamo kao akademika? Pa uskoro ću postati pa dobro, sve... Jer ti ne reče, ona ima završenu i diplomu. Sve je moguće. Stanija ima, da. Pa to svi znamo, ona baš insistira na tome. Videli smo taj njeni Instagram i sada mi znamo zašto i kako pevačice koriste i Instagram. Ali mene zanima kako jedna prostitutka koristi Instagram, u ovom slučaju ti, s obzirom na to da tebe prate, a ti nikoga ne pratiš. Tako je, kod već... tebe stoji ona nula i to je već više od godinu dana, jeste, čini mi se. I sad, u čemu je tu fora? Jesi ti neko merilo stvari ili te stvarno niko i ništa ne zanima do te mere da samo mi treba tebe da pratimo i da lajkujemo penale, fudbalske lopte i... loptice da. I 16 terce. Da. Ja sam pre godinu dana odlučila, ja sam otpratila, to jest po dogovoru je sve bilo, znači i moju decu. Svi ljudi, moji ljudi, privatno s kim se družim, privatno s kim se znam, kao što si ti, pišem na WhatsApp. Jest. Kad sam vidjela šta ljudi postavljaju na Instagram, na primjer, ja sam u to vrijeme, možda ne mogu sad da setim koliko, možda 1600 ljudi pratila ili tako nešto. Znači, botega, restoran... 4 pića, 2 osobe. Vikendica koja nije njegova vikendica. Ali sve su nestvarne stvari. A ja stvarno želim da živim u stvarnim stvarima. I... Znači, sve što vidimo kod tebe, to je tvoje. Tako, ništa nije iznajmljeno. I što bi rekla Dara Bubamara, sve je to moje, ja to sve imam. I ništa nije iznajmljeno, sve je plaćeno i kod nikog nemamo duga.
A ovi Lamborghini parkirani ispod prozora koji se po Majamiju šetaju i ostalim stvarima, to su to samo... To je sve iznajmljeno tuđe, to je, ljubavi, to je samo za slikanje. To ti je sve leasing u svetu, imaš to da uzmeš za $250 dnevno i šetaj šta god hoćeš. I šetaj šta hoćeš i budi šta hoćeš na dnevnom nivou. Tako je. Dobro. A kad zaspeš uveče, onda znaš kako ti je, ko si i šta si. Uveče kada si sam. Da. Je li tako? Mislim da nije baš lep san, ali ajde. Idemo na rubriku Folk tranzicija, u kojoj gledamo kako se kroz svoju karijeru, koja nije naročito duga, ali dovoljno je da bi je pomenuli ovde, razvijala u estetskom smislu Aleksandra Mladenović. Može? I ovaj, dobro je da imamo ovaj jak sto, jer možda možeš i da odmoriš malo u jednom... Da, baš sam u penalu spotu sa Markom držala grudi na stolu. Na stolu? Da, dobili smo ovaj... Može li tu čaša da se stavi i da stoji? Boga mi, može. Može? Može. Sad kad bi puširala skroz ovako, znači može i... Može i flaša da stane. Može i flaša malo veće. Dobro. Kako ti se sviđa ovaj estetski... ovo estetsko mijenjanje Mladenovićke. Mladenovićka zvana čudo, je li? Ja Mladenovićku poznajem privatno, to je drugarica od... Vašeg frizera, ali od, tako? Ne, od Cecine frizerka. Ja njega tako uvek zovem, od Stevana Radivojevića. Ti Stevana Radivojevića zoveš Cecina frizerka, da. Ali to je iz ljubavi. Dobro. Ja sam imala priliku nju da upoznam na Stevanovom rođendanu. Ona je niska, baš niska. Da. Glas ima fenomenalan. A šta hoćeš da kažeš time? Ona je niska, baš niska. Pa ne, sad kad smo jedna pored druge stajale, ono znači niska. Znači. Mm-hmm. Ja sam se baš zezala, ja sam lepa Brenna, ti si Jay. Tako da. Dobro. A reci mi, jel ti se sviđa kako se ona tu malo izmenjala i to? Pa nije se ona puno izmenila sa operacijama, iskreno ti kažem, ne. Zato jer ja radila je usne, to znam ljude koji su je radili. Znači, ona stvarno nema puno operacija, nasled, sem tih malih silikončića što je stavila i ona je niska inače i uradila je tu trajnu šminku i to je to. I to je to. I tebi se to dopada. Koja još pevačica odgovara tvojim gabaritima? Ovaj, malo je tako krupnih, stasitih, ha? Ti i Ćana. Jeste ti i Ćana? Ne, bre, nemoj da me meri sa Ćanom. Ćana je van serijska pevačica i ona je veća od mene. Viša Ćana od tebe? A bre, Ćana je višlja od mene. Ja sam baš ovako ženski,
baš ona prava visina žene. Onda, ja sam ti lepa, Brenna, 1,83 m. 1,83 m? Da. Dobro. Jesmo spremni na, da čujemo i tu treću pesmu od Zoleta, koja je, nadam se da će da bude dovoljno hladna. Koja je bila, kako se zove? Taksi, Aco Pejović. Znam pesmu. Ajde. Ajmo, budi što žešći, ko Boga te molim. Ali stvarno, daj malo duško-muško u sebi, odradi tu priču kako treba. Nije to starost, nije epizoda. Sve što mi treba sada je da budem sam. I bourbon i soda, da se opravda. A ostavila si svoju paljač, par nekih slika, neka me lažona. Mom telu žije i na duši te to važi. Čeka me taksi, šta to menja sad? Čeka me taksi, zaspao je grad. Čeka me taksi, nemam neki plan. Nije mi važno, nisam besmrtan. Sve je to ista igranka, princeza ili bitaga. Šta li si, zašto mi još protičeš kroz vene? Sve je to ista igranka, princeza ili bitaga. Koga si prevarila noćas osim mene? Lepa pesma. Jel varaš? Gospodi, ne, pa ti si u tim nekim otvorenim odnosima. Da, nema kod tebe prevare, ja bih rekao. Pre nego što te odgovorim na pitanje, znači, što se tiče pesme, pesma je super. Drugu pesmu si najbolje odradio. Krajicu trotoara, znači... Ne, Krajicu trotoara. To je prva. Onda prva, da. Prva. Da, ipak ti se to sviđa. Bilo je mekano, bilo je ovako, ali... Pa ne, dosta je gledao u mene i to ga je pogodilo i baš je napravio top priču. Dobro. Top dobro. Slažeš li se ti sa mnom da si ti jedna od najegzotičnijih pojava trenutno na show biznis sceni Srbije? Nemamo drugačijeg lika, nemamo... Ne znam da smo u nekom... Šta misliš, da živimo u nekom drugom vremenu, a da si takva kakva si? Da li bi davali ljudi lovu da te gledaju samo u nekom cirkusu ili na nekoj predstavi, u nekom kabareu? Znaš, da nema televizije, da nema društvenih mreža, da ne možemo da te čujemo, da te vidimo. Ali misliš da bi mogla da privučeš ljude, da samo dođu da bi... Ja sam magnet, inače za ljude, ne samo za klijentelu, nego za narod. Normalno, meni puno piše udatih žena. Šta hoće udate žene? Ne, jednostavno, svaka ti čast, dala si nema. Ja putujem često za Sarajevo, stvarno često, zbog njega. Ja sam najbogatija kad meni čistačica hotela, recepcionerke hotela daju komplimente. Ja ne volim kad mi daje kompliment neka takozvana zvezda, jer to je sve fake, falš i ja to ne volim. Jel častiš kafe kuvaricu? Ja sam poznata po tome. Znači da su uvek, evo, Luka je ovde, sedi preko puta nas tamo. To svaki put se znade, znači kad dolazim da su koverte sa natpisom koja je za koju. Ja znam imena čistačica. Tako da ja volim taj normalni narod, narod iz naroda. Narod iz naroda. Mnogo dobra reč, ne, narod iz naroda. Da, narod iz naroda. Zvuči malo čudno, ali znam što hoćeš da kažeš. To je to. Idemo na rubriku iz Zmajeve rupe. Pokušao sam da izvučem jednu pojavu koja možda bi mogla da se okarakteriše kao tvoja preteča. Onda ćemo zajedno da pogledamo, pa ćeš ti da prokomentariše što. Da li osoba koju ćemo sada gledati... Sa Balkana. Sa Balkana, naravno. Dobro. Ajmo, iz Zmajeve rupe. Za sebe, bolje nemoj da me gledaš, već i sestri.
tebe nemam ja, živ se za to. Hajmo sad, karte, karte na sto. Za mene čak i marama, skida se samo parama. A za moj ljubav boli se, otvori se, otvori se. Za mene mini ne ide, sve dom se jako ne vide. Jel možemo Bokija 13 da nazovemo tvojom pretičom? Ne možete. Zašto? Pa zato jer to je sasvim nešto drugo. Ja ne volim inače dark kao dark ljude. I ne volim te ljude koji su u darku i spotove koji su u darku. Mm-hmm. Ja volim pozitivne ljude. Ja volim pesme koje imaju veze sa vezom. Kao moje pesme. Moja se jedna pesma je pisana od reči do reči za mene. Ja, to nije kupljena pesma, nego tu... Ja sam svoju životnu priču taj dan ispričala i tako se stvorila moja pesma. Ja ne znam šta je on ovde pevao. To je dečko, on je u zatvoru sad, je li tako? Trenutno da, da. Da, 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 da. On se pojavio pre izvesnog broja godina. Znam ja vrlo dobro ko je on, ljubavi. Znam ja vrlo dobro, ali samo kao preteča, ne nikako. Ne nikako. Ne nikako. Dobro, da li smo mi i dalje na tom kursu da ti jedina na srpskoj estradi izvodiš porno folk, kako sam ja to nazvao pre nekoliko godina? Jel se pojavio još neko ko izvodi tu muziku? Ne, ali boga mi počinju dosta elemenata da uzimaju iz mojih pesama, samo što im fali ta erotika koju ja imam, a koju one ne posjeduju. I to je problem u najavi. Mm-hmm. Dobro. Ti dolaziš u Srbiju, kako dolaziš? Ja znam tu priču, kada dođeš ti voliš da izgostuješ, da obiđeš sve televizije, da se vidiš sa novinarima i to sve. I sada je period kada se ti vraćaš u Švajcarsku. Tako. I ti taj period nazivaš Mora da se šljaka. Mora da se šljaka. Uh-huh. Ja sam stvarno neko ko voli moj posao. Uh-huh. Ja ga radim jako profesionalno i upravo kažem profesionalno. To znači ja ne radim kad ne moram. Ja, ako se nisam naspavala, ja neću da idem da radim. Uh-huh. To je upravo ono što sam ti rekla. Sve ove pevačice što su me komentarisale, one moraju, one ne mogu da ne pojave se, jer to je njihova kora hleba. Uh-huh. Ali, kažem, kad budu još malo više radili, zaradile koliko sam zaradila ja, možda će doći do toga stepena... Da mogu i one da uživaju u životu. Da mogu malo da uživaju u životu, da. Dobro. Došli smo na sam kraj razgovora. Nadam se da ti je bilo prijatno. To pitanje, ali... sasvim nešto... Sviđa mi se što si čitav... sve si stavio mi u neki novi paket i to mi se sviđa. Nešto je drugačije. A da, rekla si da voliš pakete. Kao da sam znao. Pa baš kad si sela, rekla si ja volim pakete, a ja to nisam ni znao da voliš pakete, ali sam napravio paket. Ne, top, sasvim nešto novo. Ustaću samo za kratkom, na kratko, i zamolit ću te da na kraju se pogledaš u ogledalo i da mi kažeš kakvu to ženu vidiš u tom ogledalu. Ujebate, ovo je ogledalo sa Photoshopom ili? Jesam ovo stvarno ja? To si ti, da. Kakvu to ženu vidiš u ogledalu? Jako moćnu. Zaljubljenu i srećnu. Zaljubljenu i srećnu. Ja sam jako zaljubljena. Hvala. Izvuci jedno pitanje iz te činije. A koliko ima pitanja? Hvala. Jedno samo. Ima gomila, ali ti izvuci jedno da vidimo šta će tebi da dopadne. Pesma koja ti nikad ne dosadi. Pesma koja ti nikad ne dosadi. Dobro jutro, moja voljena. Dobro jutro, moja voljena. Znaš pesmu? Ko to peva? A? Ne znaš tu pesmu? Ko peva? Ja i Marko smo proslavili tu pesmu preko puta Instagrama, TikToka i to je inače jako poznata pesma, bosanska pesma. Mm-hmm. Dobro jutro, moja voljena, ne volite niko kao ja. Dobro, to ti je omiljena pesma. Pa sad, tu volim, zezaju me i prijatelji. Ono, kad sam ja u Beogradu, Marko u Crnoj Gori, onda mi oni zovu na telefon, dobro jutro, moja voljena, bla, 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 bla. Lepo. Čudo ne znaš, to je inače jako, jako veliki hit. Pa naučit će. Ima vremena. Do sljedećeg puta će naučiti. Kad opet da te zovem? Za godinu dana ili ranije? Pa malo ranije od godine, ali sad ću sigurno se povući 6 mjeseci. Medijska ilegala. Ilegala ovdje, ali tamo nisam u ilegali, tamo sam stvarno u hardkoru. Mašini. Biće, baš ću biti u mašineriji. Baš u mašineriji. Dobro. Hvala ti što si bila moja gošća, a mi sada gledamo i slušamo taj penal.
Taj famozni penal sa Markom Markovićem. Koji se skoro pojavio, da, sa Markom Markovićem u video ostvarenju Dejana Milićevića. Tako je, to je olimpijski, najpoznatiji olimpijski stadion u Berlinu. Dobro. Eto, vidjet ćemo tebe i fudbalske lopte. Uživajte. I došli smo do dela koji simbolično nazivamo moda od labuda. Moda je večna, ali se zato labudovi menjaju, jer je scena takva kakva je. I danas nova tri gosta zapravo večeras. Krenut ćemo od Branke Black Rose, koja je u opisu posla inače da se skida, ali će večeras da komentariše one koji su obučeni. Zdravo, da. Mili. Jedna od najpoznatijih striptizeta, ali tako? Pa na ovim prostorima. Pa tako kažu. Tako kažu? O, od kad si ti tako skromna? Skromna. Od kad si skromna? Pa ne, ružno je da sad ja pričam, ali sinonim za striptiz kod nas je Branka Black Rose. Branka Black Rose. Jovana Matijašević, moja koleginica koja uređuje i vodi Doktor Informer, emisiju, možda malo čudno, ali u estradanju je sve dozvoljeno. Smatram da kolege treba da dolaze kod kolega i da je to skroz u redu da vidimo malo, da te iz tvojih ozbiljnih okvira stavimo u neke zabavne i da vidimo kako ti vidiš kako su drugi obučeni. Pošto si ti u svojoj emisiji prilično lepo obučena. Jel jesam? Pa jesi, onako sve. Umeš da me iskriti. Umem, ali to ne moraju svi da vide. Ne moraju, da. I tu je Stefan Mirković, naš urednik za digitalni sadržaj i za društvene mreže. To se tako kaže u današnje vreme? Tako je, može. Dobro. Kako se oblači srpska estrada, ocena od 1 do 5, onako u globalu? Branka? Jao, ako gledamo privatno ili scenski... Pa ne privatno, gledamo sve srpsko estrade. Zato što ima ono scenski, previše je, da kažemo, razgolićeno i vulgarno. Kako kod tebe pa previše razgolićeno? Pa baš zbog toga, evo sad ću da objasnim. Ja kad vidim neke naše estradne zvezde na sceni, one imaju manje garderobe nego kod mene u klubu striptizete. Aha, dobro, jasno mi je. I onda... Mislim, ja nemam šta, niti ja to osuđujem. Ne, ne, samo primećuješ. To je nečiji stil i neko tako... Prosto egzistira, da. Dobro, ocena od 1 do 5, kako su obučene pevačice generalno? Pa, ajde da kažemo neka trojka. Trojka, dobro. Stefan? 4+. Opa. Mršava četvorka. Mršava četvorka. Dobro. Idemo na prvi predlog. Voditeljka i koleginica Jelena Dimitrijević pojavila se na otvaranju jednog frizerskog salona, zapravo kod čuvenog, zapravo poznatog frizera Peđe Božića. I evo ona kako izgleda. Malo ovako, ako ja treba da počnem, jedna stilizovani beskućnik. Uzem mi reč iz usta. Ove patike su katastrofa. Ja mislim da bi tu sve dobro bilo, samo da nema toga krzna. Mislim da baš nije ni vreme bilo za bundu na toj promociji, ali monton u stvari. Da. Ali ok, to kod mene ocena za nju 2+. 2+. Da, marama i krzno, patika. Ne, patike. Mene patike, takođe, patike nekako odudaraju. A ovako, šta znam, da je neka druga obuća, možda bi bilo... A šta je sad s ovom obućom? Trojka, ajde. Trojka. Ja sam sve nešto na trojku. I ti trojka. Da joj poklonimo zbog gornjeg dela stylinga. Zbog gornjeg dela stylinga. Dobro, meni ovo je simpatično, ali kao da je iz bakinog ormana ušla u dekin orman i onda da je nekako protrčala, ali... Gore je lepo, ova boja je lepa. Ja, to tako duhovito sve opiče. Malo je čudno, ali dobro, vidjet ćemo na kraju. Ajmo na drugi predlog. Imamo, mislim da je u pitanju isti, šta je s ljudima i sa obućom na srpskoj javnici? Jasmina Ana, također kod Peđe Božića, književnica i advokatica. Što svi ćutite? Neukusi kiče, što bi rekla jedna popularna pesma. Gospođa ni za svoje godine, a ni za priliku, mislim da se nije obukla kako treba. Obuća kritična, nakit kritičan, kosa najkritičnija. S obzirom na to da je na otvaranju frizerskog salona, je li to jako...
Bar da malo kosu bolje sredi ili da se tu stavi malo kose koja nedostaje. Ovako izgleda siromašno. Šminka... Dobro, izašla žena tek iz elite. Što si toliko... Zar je ona bila u realitiju? Jeste, jeste, jeste. Ali mora malo da se oporavi. Toliko je primećena da smo zaboravili da je i bila tamo. Jasmina, Ana, jedan. Jedan? Da. Opa, Branka... Pa, meni ova ogrlica i ove cipele, šta su? Patike, da. Patike, to... Niže veze. Da. Znači, ne znam. I sad vidim, fiksiraju, zoomiraju kako se ga za sat. I sat i sve to kompletno. Znači, kada bi skinula ovu ogrlicu i ovaj mantilčić, šta je ovaj blazer, i ovaj obuću, pa i sat. Onda kod tebe u klub. Ako skine sve to, ona može samo kod tebe oko šipke. Da ostane u crnom. I to crno je uvek za svaku priliku može da prođe. Dobro, pošto si ti... Vidiš li kako si ti sve njih nešto skidala? Tebi je to u krvi. Pa ja volim... Ja inače volim. Ja kada bi mogla, ne bi oblačila se uopće. Ocena za Jasmina Anu. Pa ajde, dvojka. Ne mogu trojku da je dam. Matijašević. Jedinica. Meni je ovo skandal. Plus, ove neizdepilirane ruke su mi nedopustive u 21. veku. Ja i ne vidim. Jezivo, dobro. Idemo na sledeći modni predlog. Da vidimo ko nam je sledeći. Aha, kolega Milan Milošević. O, vau. Isti događaj. Meni se sviđa. Bombona. Meni se sviđa. I meni. Znači, odlično. Milan, inače, tako... U zadnje vreme, to sam primetila, nisam primetila ranije da je imao baš tako lep styling, ali počelo je da mi se sviđa tako. Ali on generalno ne važi za osobu od stila i ukusa. Ali uvek je lepo. Moderno je. Izvini, Branka, što sam te prekinuo. Milan je, možda to nema nekakvog modnog značaja, ali Milan je jedna od muških pojava na našoj sceni koja je vrlo autentična. U tome što nosi i u tome kako radi svoj posao. Ovo što je on na sebe obukao, to je sve za moj ukus malo previše otvoreno. Ja bih te globove sakrio i ovaj dekolte mislim da isto... Da bi ostavio jači utisak na sve kada bi to bio... Ja generalno imam problem sa tetovažama koje se vide na nekim stajlinzima i kod muškaraca i kod žena. Meni se uopšte recimo ne sviđa što ova tetovaža sad ovako viri i ja ne znam ni šta je na njoj, ni sve to. Ili, brate mili, da se obučaš tako da se vidi cijela tetovaža. Ili da je pokriješ. Meni nema tu nekog smisla. Cijel taj iscepani fazon koji je ovaj majca podrpani bez forme, sve mi je to ne. Milan Milošević, ocena 3. Milan Milošević, ocena 3. Dobro, Branka? Meni se sviđa, eto, 4 plus ili 5. 5 minus, ajde. Dobro, to je 5 minus. Dobro, i Matijašević? Čista petica, sve. Čista petica. Majko moja mila, kada se bude ovo sve sabralo, ovo ima da bude naj... neizvesnije glasanje i pobeda ikada. Idemo dalje, šetamo crvenim tepisima i evo smo do jednog para. Nikolina Kovač i Saša Kapor. Crveni tepih. Dobro, da oni važe za skladan par i uvek su lepo obučeni. Mada ovo Sašino delo mi je... Verovatno je kombinovao sa njenom haljinom malo daje. Mnogo pruga. Da li je u redu da očekujemo da bračni par se na crvenom tepihu pojavi koliko toliko usaglašeno? Meni je to negde okej. I meni. Meni je to prevaziđeno. Dobro, ali zamisli sad njega u trenerci. Ne, treba da bude u trenerci, ali ne moraju da se mečuju boje. Nisu ono drugarice mečene boje ovde. Nisu, nisu oni u zelenom, ono je u zelenom. Nije, ovo je sivo. To je zeleno, mili. Bio sam tamo, sivo je bilo. Ali slika se kao zeleno. Dobro. Nikolina generalno uvek dobro izgleda jer je ona lepa i zgodna. Ova haljina, očekivao sam više, jer možemo više od šljokica. Tako za njega ne bih ni komentarisao na te pruge da je isprati. Kao par, 4. Komentarišamo ih kao par, da. Kao par četiri. Meni ja bih dodala da mi se ne sviđa ovaj stil kose i mislim, brada i kosa, to me asocira na pećinskog čoveka. Ali dobro, ali lepo je to. Jeste lepo, ali meni sada, ja ne znam, to je verovatno sada aktuelno i u moje vreme se ovo šišalo, a ovo kao jež frizura. Tapiralo. Jeste, i ono...
u moje vreme šiške bile. Preko jednog oka, pa ste dizali, tapirali, pa sa ovim u tvoje vreme sa lakom, šećer i sve. Ali ocena... Ali, znači, meni se konkretno muškarci sa ovim frizurama i sa tom bradom ne sviđaju, ali pošto su u kompletu, ajde da kažemo... Pa ja bi im dala peticu jednu. Isto peticu, dobro, kao malo pre... Četvorka zbog njega, inače ona mi je odlična. Jer ja samo zamerku imam na frizuru i to nema veze sa garderobom. I poslednji predlog za ovaj četvrtak. Mislim da je isti crveni tepih u pitanju, a na njemu pevačica Marina Tadić, jedna ovako zvončica. Marina Tadić generalno bez greške se pojavljivala uvek u javnosti, posebno na događajima. Ali ovoliko kratko za crveni tepih, ha? Ovde ne vidim samo od svetla što prži ovu haljinu, da li je zlatna ili je bela. Nije, šampanj. Šampanj roze. Meni je to fenomenalno. Nove skupe cipele, pet kao kuća. Pet kao kuća. Matijašević? Da, ali ovaj model haljine baš... Meni se uopšte ne sviđa, evo. Dobro. Ja nekako... Samo cipele. Prvo, ne razumem se u cipele, ovako sad ja kad gledam cipela, da li su skupe ili jeftine, u toj boji jedno ima puna piramida, tržni centar po 1000-2000 dinara. Tako da ne znam da su skupe ili... Meni su drečave cipele previše na ovu gore kombinaciju. Jer ja uvek volim da ima i jedan detalj. Vidim, torba je druge boje. Blazer druge boje, cipele treće boje, haljina šampanj s ovim zlatnim. Tu već imamo 5-6 boja. Sve mi boje lepe. Ocena za 5-6 boja. Trojka. I Matijašević? Četvorka. Cipele su jedino lepe. Četvorka. Cipele ti se sviđaju? Da. Verovali vi ili ne, dragi moji gosti, Pećinski čovek. Ne, Pećinski čovek i Milan Milošević, znači Nikolina Kovač i Saša Kapor i Milan Milošević po 13 poena po vama. Kome dajemo prednost? Milanu. Milanu? Milan. Milanu, kome daješ prednost? Milanu. Znači, u ovom izdanju mode od Labuda pobedu je odneo meni zaista neshvatljivo Milan Milošević. On se neće naljutiti. Ali on je bio solo. Baš zato je problem što je odneo pobedu, a bio je solo. Ja prednost dajem prelepoj Nikolini i šarmantnom Kaporu, a sledeće druženje zakazujemo tačno za 7 dana na istom mestu, isto vreme. Doviđenja.